prvi dan u novoj školi. Ja. Redu, šta je to je? Čekaj malo. Ovi iz internata su mi rekli da ću dobiti novu odeću. Ali, kao što vidim, nema nigde. Morat ću u staru da obučem. I evo ga. Sad bi trebalo da odem u učionicu. Evo tamo. Evo je. Eno đaka. Da, onda sam mi rekao, možeš da veruješ. Ne! Ja ne pričam sa tobom. Naravno, ja sam mu rekla OMG, a on, šta? Razumeš li? Da, to je divno. Baš si mu lepo rekla. U redu, valjda ću se uklopiti ovo odeljenje. Da majka i otac nisu nevaljivali, ja bi lepo živala sa svojim prijateljima. Šta je tu je? Duša moja. Šta? Jel tamo treba da idem? Ne, treba ovamo. Gdje je nastavnik? Bože. Hej, što si gledao to? Ništa. Ko je ona tamo? Ne znam. Čekaj! Auć, čekaj! Šta se ovdje dešava? Od na 5 minuta do WC-a i napravite džumbus. Šta se ovdje desilo? Izvinite. Izvinite. Da, šta hoćeš? Uvijek ne nameste kako treba. Da. Pa tebe znam. Da, ja sam nova učenica. Da. Zabeležena si ovdje. U ovom laptopu. U redu. Deco, prvo sedite pa ćemo da stavimo negdje, važi? U redu je. Dobro. Deco, svi sad lepo. Sedite i ne pravite galamu. U redu, možeš da sedneš, da vidimo. Možeš da sedneš pored majka. Jesi dobro nastavniče? Da, imam one poremeće kad treba da padne. Kad padaju. U redu. Ko je Mike? Ja sam Mike. Pa, dogovoreno, sedi pored Majka. Dobro. Fuj. Zdravo. U redu. Čutite mi nešto, da nismo danas rekli odgovaranje? Ne, nismo. U redu, pa idem ja časak do zbornice, vi se ponašajte kulturno, imate novu učenicu, mislim, da. Šta li ova hoće? Došla je u naše odeljenje. Baš naše, da, sjeća majka.
samo da ja dohvatim. Šta sam se valjala? Jesi dobro? Ti se to meni obraćaš? Pa, drugovi smo. Mislim, drugice. Znaš šta hoću kažem. Da. Ali mislim da ona ne želi da mi budemo drugovi. Ko? Ona je jedno srce od Fokice. Vidiš? A ne znam baš. Kako god želiš. U redu. Pa, jesi dobro? Jesam, hvala ti. Šta sam ja to svojim očima videla? Neće se ta lepo provesti. Ako ja to